totalna suprotnost u odnosu na poziciju koju marketing direktor nosi sa sobom. Kada se završi radni dan, kada se završe sastanci, razgovori sa kolegama, agencijama, dobavljačima, adrenalin multitasking obično zamenjuje mirom i tišinom. Trudim se da što više slobodnog vremena provodim u prirodi, u košutnjaku, da vežbam, da čitam nešto, odnosno da odem u silent mod jer to je jedini način da napunim baterije, da se spremim za te izazove koje nosi u opoziciji. Naime, kada sam završio fakultet kao stipendista Bambija, otišao sam u HR da se prijavim da sam završio fakultet i da mogu da počnem da radim. I oni su mi rekli, znate šta, javit ćemo se, nemamo slobodnog mesta trenutno. Kako taj poziv nije dolazio, a bilo je leto, ja sam se odlučio sa drugarima da odem na letovanje i naravno, kako to uvijek bio u životu, onog trenutka kada je voz krenuo iz stanice, zazvonio mi telefon i javili su mi da sutra dođem na posao. Tako da je bila opcija ili da iskočim iz voza ili da ih zamolim da dođem za 2 nedelje. Srećom, u Bambiju rade jako dobri ljudi i prihvatili su da dođem za 2 nedelje. Tako da ja obično kažem da moja karijera je 2 nedelje kasnije krenula. Najponosniji sam kada vidim mlade kolege koje su sa mnom počinjale svoju karijeru u mom timu, kako su danas uspešni menadžeri koji vode neke svoje timove i koji vode posao u svojim kompanijama i koji primenjuju one stvari koje smo zajedno naučili, koje smo zajedno prošli. To mi je nekako baš onako lična satisfakcija i ponosan sam na taj uspeh. Danas postižemo rezultat isto kao i prošlih godina, da ne kažem prošlih decenija. Jako je bitno da se usavršavamo kako kao lideri, tako i funkcionalno, da budemo otvoreni za nove ideje, da budemo strpljivi, da se okružimo dobrim ljudima, odnosno pravim ljudima koji će u isto vrijeme biti i najveći kritičar, ali isto tako i najveća podrška u poslu kojem radimo. Advertising industrija je kompetitivna u našoj zemlji. Nekako, ja mislim da pogotovo i mladi misle da je to onako kreativa svaki dan, da se tu dosta radi na reklamama, kampanjama, ali u principu to je jedan ozbiljan multitasking i zahtjeva jako široko znanje, ne samo iz marketinga, već i komercijalno znanje, financije, pa što ne i logistika, proizvodnja, HR, jer marketing je danas business development i pokretač kompanije, tako da jako je kompleksna i multitasking pozicija direktora marketinga. Velika lična satisfakcija, ali isto tako i velika obaveza za neke naredne godine da budem još bolji u svom poslu.